moment to vi shvatite da da bi bilo odštampane te knjige o ekologiji, posečeno je šume ne znate koliko. Da bi se napravio papir, da bi se štampale te knjige o ekologiji. Radio Josef Beuys, čuveni nemački umetnik. On je otišao, ne znam u kom nemačkom gradu se to dešava, nekom velikom, na skup ekologista. I tu, pošto je pokret zelenih bilo jako u Nemačkoj, tu se skupilo hiljade i hiljade ljudi koji su jel, govorili o zaštiti ljudske sredine i tako dalje. I onda su svi otišli kući, a Beuys je napravio performans tako što je skupio par... A da je to unapred znao, koje smo učivo da će to tako da malo iskusni. A ja sam se nadao da će da, da bude da krene tako da se premenjivanje prostora koje ne radi. Da puno prostora koje ne radi, koje funkcionuje što prazni. I što nešto ne uredi? Znači, šamanski crteži. Da se te, ovaj, verovatno ovim momcima to glupo zvuči što, verovatno, bez obrazloženja. Znači, saobraćajni znakovi su tako koncipirani da vi mišljenje kao proces potpuno preskačete kad ih vidite. Njihov cilj je da vidite saobraćajni znak i da reagujete automatski, ono, smanjite brzinu, stanete, znači, da se potpuno proces mišljenja izbriše. Odseca se to parče. A imate te šamanske crteže, to je znači jedan vid komunikacije u gradu, koji od, poželjno je da ne mislite u njemu, samo da ispunjavate naredbe. A šamanski ti crteži obredni, oni su se svi... Ti si ovako sve crte, jel? Da, da, da. Ovo je za to. Nastavi tranziciju. Ne mogu, ozmeno, idem gledam i preoču od drugu. Ja ćemo utakmicu da gledam, ali da smo se ne gledam. Pa, ovo u Rusku su četiri finale svetske prvenstva. Mislim kada je bilo na oktobarske revolucije. A onda pre toga je bilo godinu, dve. Oni su negde, prvi put se pojavili mnogo ranije, pa onda je to kasnije učestalije. Ali, nema šanse da negde. Ali pojete u tome da ja sam ja sebe uhvatio kad gledam, Ja sam tu meni mnogo konfornije da ja gledam ekran nego njih. A možeš precizno se sjetiš kako to radimo sa ekranom? Što me jako zanima, da je bilo je tajni dva da radimo nešto zajedno, a ja ne znam da je ovo uradio. A da je iz ovo, zato što je koga skinula. Što je 96. radila, to je 96. Tako da je to bilo, ja sam tada znači imao izložbu u 98. Tu je nekako.
ne znam u kom udelu su bili, ali ja mislim da to je ista grupa. Ogledalo je možda ista grupa, ali isti su ljudi finansirali. Ne, on je ovo klasično, ne znam, sa Bevi. To je druga predstava sa Šahovskim poljem, to je onaj... Na temu ovih dobrovističkih pesama, priča, tako? Tako nešto, da je sredstvo, ne znam se koje rade se na zapravo za tu predstavu i plakati i sve ostalo. To može, da. Da je... Ne bi mogla, recimo, gde su ti umetnici, to tamo ne bi mogla. Razumeš? Da su i... Razumeš? Tamo bi mogli mi sa svojim čitanjem da budemo prisutni, recimo u New Yorku ili šta ja znam, Londonu. Pitanje je i tamo prisutnosti. I tamo je pitanje prisutnosti. Pa dobro, ali pričamo o toj fizičkoj, ne Znači, to je to, ja ne znam koliko smo sad to konkretizovali, ovo je... I da je zapis akcije. Dobro, da. Ovdje nisi naznačila, znači, nakon tog snimljenog, da se instalira na jednu ulici, sa projekcijom dokumenta ređenog putnika, u glavnoj ulici, tu bi našli negdje da je malo čestina, da ne budu ovdje kužili. To možda je i ovdje, gdje je pezađisko ili tako već. Ako bude mogućnost, treba da ode do rasadniku da vidi. Prljavi kamera, ali... Zašto moj muž?